Izvinjam se, pošto nažalost nećemo imati dovoljno vremena, ali kako to da uradi zajednica? Da li pritiskom na javno mnjenje, pričali smo Dejan i ja o tome, ili time što će se obratiti SIEP ili nekim drugim organima? Prosto obično se završi na tehničkom momentu, kome to reći? Da li idemo ka javnosti, jer ovdje ima dosta ljudi koji su uticali na stvari u društvu, pozitivno, da li to radi i dalje tim putem, javno, ili idu u SIEP ili neku drugu organizaciju, kaže ljudi, nama je ovo neophodno. I institucionalno i van institucionalno. Znači, to bi bio moj predlog. Dobrom sinergijom doći ćemo do rezultata. Ja bih samo dodao još jedno ovo što si malo pre rekao, pritisak na javno mnjenje. Mi moramo da uzmemo činjenicu da ovde danas sedi perspektiva i budućnost Srbije i samim tim svi zajedno zaista, ako smo složili oko nečega, možemo dosta da uradimo i da menjamo. Ne znam da li znate, ali zakon o muzičkom dinaru je upravo promenjen uz pomoć pritiska socijalnih mreža, znači Twittera, Facebooka, znači pritiska na državu. I to je prvi zakon koji u Srbiji promenjen uz pomoć socijalnih mreža. Hvala. Imamo vremena, ja se nadam, dovoljno. Dejane, apropo banaka, banke su veoma važne, finansijske institucije generalno. Zašto? Za sve one koji, koliko vas živi ovde od interneta? Ne, to je ozbiljno pitanje, koliko vas zarađuje i živi od interneta. Ovo je blogomanija, koliko se žele, dakle svi bi trebalo, je li tako? Šta nam je neophodno? Neophodna je naplata, to je isto promjena negdje i filozofije kod nas, da nije loše naplatiti uslugu, ali da bismo to obavili, potrebno je infrastruktura. Rekao si da tehnički to je izvodljivo. Sprečava nas legislativa, je li tako? Ma da, tehnički, znači, to postoji u Srbiji od 2005. godine. Praktično, vi možete sa svojim sajtom da odete kod banke, otvorite merchant account i primate Visa, Master kartice bez problema. One mogu da budu izdate u Australiji, Novom Zelandu, Kini, gde god. Znači, vi tehnički možete da obavite tu transakciju. Šta se dešava posle? Dešava se ako ste vi rešili da izvezete neku parče softvera ili neku svoju uslugu. Vi suštinski ne možete, a da ne napravite carinski prekršaj, istog trenutka ste napravili devizni prekršaj, poreski sistem je opet pitanje na koji način se to zatvara, znači vrlo je komplikovana cela regulativa i ceo set sistemskih zakona treba da se prilagodi u tom smislu, znači počev od osnovnog zakona o obligacionim odnosima gde vi ne možete suštinski elektronski da zaključite ugovor ili bilo koji posao, sudska praksa koja ne poznaje ni jedan slučaj spora niti ga je rešavala na bilo koji način, znači to su problemi. Plaćanja sama su bazična infrastruktura, to je nešto što je servis koji mora da bude komoditi i nikakav problem nije i bit će toga više, znači trenutno ima jedna banka, bit će ih verovatno 3-4 već sledeće godine, imamo najavu i PayPala da će konačno biti tu, ali to nije dovoljno. Znači, ono što treba, mislim, dobro je da se negde generalno stiče neka kritična masa i u institucijama i ljudi koji su na nekim pozicijama odlučivanja, ali ono što je sigurno bitno i što vi svi definitivno možete i morate mnogo da pomognete, jer blogovi i vaš lični stav u tom smislu su jako bitni, evo ja vas pozivam sve da radimo svi zajedno na tome. Super, to je dobar poziv, dakle, pošto volimo da imamo neke aktivnosti posle svega ovoga, da ne ostane samo na priči, čuli ste dve stvari, institucionalno i van institucije, dakle, nastavak vršenja pritiska na, ne samo javno mnjenje treba da izvrši pritisak na institucije, jer na kraju dana dolazimo do tog problema i svi zajedno treba da radimo na tom, ok, digitalna agenda takođe tu puno učinila, tu ćemo posle spomenuti još neke stvari, iskoristit ću samo malo vremena, pošto ovo bitan po meni panel, jer se radi o biznisu, zaboravite sve one lepe stvari, ljubav je ljubav, to je divno, ali ako pričamo o tome da nešto bude održivo, ovo mora da bude biznis. Apropo, dakle, poziv da se utiče na javno mnjenje ostaje mi. Hvala vam svima koji pišete blogovi koji to radite, ja ću pokušati još tri stvari da uradim i onda ću zamoliti gospodu da vam daju poslednju poruku, dakle, u smislu blogova i blogomanije. Apropo konkretnih stvari, SIEP-a, čisto da pojasnimo kako ja, ajde da stavimo se u ulogu nekoga ko sedi ovde, ja sam sam, pišem blog, ne zarađujem, prva stvar jeste hoću da zaradim, hoću imam ideju ili eventualno proizvodim softver koji mogu da prodam, šta ja treba da uradim da bi ja od SIEP-a dobio podršku i da bi otišao negde?
Pa, mi imamo dva programa preko kojih komuniciramo, to jest preko kojih pružamo finansijsku pomoć sektoru. Jedan je program podrške direktnim investicijama i negde oko 1% programa, mislim da je nedovoljno, mislim da može mnogo više, je do sada realizovan upravo u tom sektoru i on podrazumeva podršku svim projektima koji su vredniji od 500.000 evra i koji kreiraju 10 radnih mesta. Mi tu podržavamo kompanije sa iznosima od 4 do 10.000 evra po radnom mestu, u zavisnosti od kompleksnosti samog projekta, postoji neki 7 kriterijuma kako evaluiramo svaku prijavu. Takve pozive objavljujemo 4 puta godišnje i negde prosto, ja ću i da iskoristim ovaj panel da pozovem celu zajednicu da nas prati šta je ono što radimo. Drugi program koji je takođe interesantan, kroz koji smo do sada negde oko 1 milion evra distribuirali pomoći, jeste takozvani program internacionalizacije preduzeća, gde mi olakšavamo našim kompanijama da uđu na neka nova tržišta, na njima plasiraju svoje proizvode kroz širok spektar aktivnosti od istraživanja tržišta, pravne pomoći, osnivanja predstavništva, uvođenja nekih standarda kvaliteta proizvodnje, marketinškog materijala itd. Jedno pitanje, pošto smo pričali o tome, da li imaš nešto da nam kažeš, možda što će pomoći ljudima da se obrate na neka vrata ili određenoj osobi kako bi te stvari mogle da se ubrzaju, ako smem tako da kažem? Apsolutno, pošto i mi sami često tražimo najbolji način kako da iskomuniciramo poruku biznisu vladi, tako smo, mislim, u SIEPI našli dobar način kako da vas približimo dodatno svemu onome što radimo i neko ko je apsolutno vaš postao je deo tima SIEPE, to je gospodin Slobodan Marković, mislim da ga znate svi. Na naše ogromno zadovoljstvo, on se od 1. decembra pridružio našem timu i evo ja vas pozivam, ne sad baš da budete nemilosrdni, ali da budete ljubopitljivi, da pitate koji programi postoje, kada se očekuju javni pozivi, kakva podrška može da se očekuje, kad možete da dobijete sastanak, da i tu mi smo zaista simplifikovali procedure, prostu birokratiju vam približi kako bi sektor mogao da generiše što veću podršku. Hvala. Veso, poruka neka i naravno, kako ti vidiš stvari što se tiče 2013. što se tiče i ovog sektora i generalno interneta? Pa poruka je da će social media menadžer biti zanimanje koje će biti sve traženije i traženije u Srbiji, što znači naše kompanije kad se budu osvajestile za jedno dve godine, shvatit će koliko su zaostale i tražit će što pre priključak sa socijalnim mrežama. Naravno, social media menadžer će u tome da mu pomogne. Što znači da budite što više u ovome, proučavajte što više socijalne mreže, jer moje lično mišljenje je da vaše vreme tek u Srbiji dolazi. Hvala. Dejane, poruka za kraj i naravno pitanja apropo institucija finansijskih, dakle ako očekujemo 2013. više banaka konkretno oko Internet Payment Gateway, koje je po meni vrlo značajna stvar, to je deo infrastrukture, ako krene tržišna utakmica to će biti dobro, dakle možda će biti i bolji uslovi, brže, kao što si rekao, to će nadam se postati komoditi, dakle vrlo brzo implementiranje. Pa sigurno, mislim, svaka konkurencija kreira povoljniji tržišni ambijent za korisnike i konkurencija je zdrava. Znači, nije dobro da smo mi suštinski imali sve ovo vreme samo jednu banku koja to radi, ali i to je negde indikacija koliki je obim bio i koliki je ulog. Znači, sad, eto, posle nekog vremena su i druge finansijske institucije shvatile da je to nešto što dolazi i da suštinski će tu sve više i više biznisa biti. Znači 2010. godine 1000 milijardi evra ili dolara, mislim da je cifra, bilo plaćanja na internetu. Procenjuje se da će do 2015. godine ta cifra da dostigne 3000 milijardi, što je negde pa skoro 15% ukupnog globalnog obima plaćanja. I to je ono s početka što sam rekao. Znači, jedna nova sila koja traži svoje mesto i koga će nedvosmisleno naći,
koliko je to značajno, evo jednog primjera iz jedne daleke zemlje koju mi eventualno i vrlo malo pratimo suštinski, to je trenutno najveća nacija na svetu, Kina. Kod nas je prošlo skromno na vestima da se promenilo partijsko rukovodstvo, da su dva nova kandidata izabrana, međutim šta se desilo? Desilo se da je to prvi put u istoriji da je prethodni partijski vođa sišao s vlasti pre nego što je dostigao duboku, duboku starost i nije više ni fizički mogao da vodi partiju. A ljudi koji su došli kroz jedan fantastičan uticaj društvenih mreža i socijalnih mreža, znači jedne mreže koja na kineskom ne znam ni kako se zove, ali je ekvivalent Twittera, i ljudi koji su svoju poziciju iz trećeg ili četvrtog partijskog ešalona izborili na ovaj način. Hvala. Samo na kraju da zaključimo i onda ću vas zamoliti zaista za veliki aplauz. Ukoliko imate vremena, ja vam preporučujem da pokušate da porazgovarate s ljudima koji su pre vama, svi oni koji su ćaskali i kašljali i sve ostalo su propustili mnogo da čuju pametnih stvari, a zamolit ću vas u nastavku da to ne radite, pošto se to sve čuje ovde i omete oni koji sede ovde i daju vam svoje znanje. Dakle, prva stvar, poziv da utičete na javno mnjenje. Dejan je ponovio to više puta, vi zaista imate tu moć. Druga stvar, on je i zaslužan i krivac što smo imali samo jedan internet payment gateway kao pionir koji je to uveo, a to je poruka i kompanijama. Iskoristite pionire, kopirajte druge kompanije, budite još bolji, i poruka vama, pokucajte na vrata SIEPE, nemojte da kažete, pa nisam znao, sad ste čuli, imate čoveka kome se možete obratiti, koga poznajete, imate nekoga koji je došao iz Amerike, osnovao kompaniju i više nego uspeo, takođe vam daje znanje, dakle iskoristite sve to što ste čuli i takođe budite uspešni. Hvala i molim vas za aplauz za naše tri gosta.